Pesnika Dimitrija Nikolajevića upoznala sam još u vreme kada je on bio zaposlen u Spomen parku i mislim da je tada radio u izdavačkoj delatnosti, a sećanje mi je sada varljivo, pa ne mogu da se setim da li je neko vreme bio i u samom rukovodstvu Spomen parka. A ja sam tada bila novinar u rubrici Kultura u listu Svetlost. Tako da smo se često sretali iz raznih razloga i različitim povodima. Najčešće da razgovaramo ili o Spomen parku, o aktivnostima Spomen parka, pogotovo oko 21. oktobra. I druga velika tema naših razgovora je uvek bila književnost, njegovo stvaralaštvo, njegovo pesništvo. I eto, sve što je vezano za kulturu, jer i oboje smo na neki način bili posećenici kulture i pokušavali smo, pre svega je to naravno pokušavao Boba Nikolajević, kako sam ga ja zvala, svojim stvaralaštvom i svojim radom. Ipak je on bio jedan od kragujevačkih stvaralaca i kreatora, dakle, kragujevačke umetnosti, ako mogu tako da kažem, i ne samo kragujevačke, nego i šire srpske, što se potvrdilo njegovim članstvom u Udruženju književnika Srbije i generalno njegovim članstvom u raznim udruženjima pisaca. Naš odnos se produbio ipak tek poslednjih godinu, dve njegovog života, kada su se naši putevi slučajno ponovo ukrstili u gerontološkom centru. Ja sam se tu pojavila kao urednica lista gerontološkog centra Sigurna Luka i časopisa Bosiljak, a on je već duži niz godina živeo u gerontološkom centru. On je bio član redakcije i Bosiljka i Sigurne Luke. Moram da kažem da je u prvom trenutku jedno i drugo obnavljanje, znači pokretanje Sigurne Luke, a onda obnavljanje Bosiljka dočekao sa izvesnom sumnjom da to može da se realizuje, da će biti tema o kojima ćemo moći da pišemo, da ćemo moći da oblikujemo časopis, s obzirom da se ta grupa u gerontološkom centru koja se bavi književnošću osula. On je imao određene sumnje da će tu moći da se napravi časopis, da će biti dovoljno materijala, da bi potom bio veoma zadovoljan učinjenim i u više navrata pohvalio ono što smo radili tih poslednjih godina, kažem, njegovog života, u čemu je eto i on na svoj način učestvovao. A mi smo se trudili da iskoristimo te neke njegove intelektualne potencijale koje je imao. Ne ima mnogo ljudi, intelektualaca koji život završe, ali ih ipak ima i uvek ih ima u gerontološkom centru svoj život. U to vreme kada je Boba Nikolajević živao u gerontološkom centru, tamo je bio i arhitekta Mališa. I meni je uvek bilo interesantno kako su se njih dvojica međusobno družila, mnogo su se družila poslednjih godina. To je bilo nekako skopčano sa blagim zadirkivanjem. Moram da kažem da Boba Nikolajević ni tih poslednjih godina svog života nije izgubio od visprenosti svog duha. Do kraja svog života bio je potpuno svestan i ne samo što je bio svestan, nego što je njegova misao bila baš onako zrela, razvijena. On je inače poznat, pogotovo u poslednjim godinama svog života, kao misaoni pesnik.